Estrela. O kukine skinja nekom. Ili je panki. Martina? Da. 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 Viš, Anđela priča nešto. Pa da li i ona priča, da se čuje i ona. Dajte aj, dajte Anđelu. Anđelu, ajte. Ne na Anđela, na Anđelu. Anđelu. Đurić. Meni su klipovi zanimljivi kad nisam ja na njima. Ima tri. Tri. Sam se dva. Deset do dva, nema moje jakne sa krznom sive. Deset do dva, pet do dvane. Šta kaže deset do dva? Kako mi nema jakne? Ja čujete Anđelu. Ne čuje se Anđela. Ne, još bolestno. Dobar, inače su ljudi bolestno uvijeli, tako da to što su bolestni i ovako, to uopće ne vidi neku situaciju. Čak i zvecima. Ljudi, donesite mi brufe neke da popim ili lek za bol bilo koji. I doručak. Please. Bolje? Pa jel da? Neko stavim kuder i ono. A šta ćeš uveče za misli, ako ti prefer da treba malo ovaj, boja lice i tome da mi ište prebije. Dobro da to tako volim. Vidim, ja imam Victoria Secret zeleni tamo da ovaj sprej za tijelo. Evo ti, falim. Nije ti to ovako neko uđe, to ili je koje nije ili negdje. Misliš da je spakovala? Ma da. Nisu ni meni sve spakovali u ruku, su i tebi nešto malo spakovali. Malo, malo. Ali generalno bolje mi je i da mi je boje, stani, bolje mi je i da mi je boje kože moje, nego da mi bude, ne znam, naranđasto, a da mi je... Vidim. Daj, bro, priča o puderima. Dajte mimo. Dobro. Okej, okay, malo da se stavimo, to mi je okej. Okay. Hmm? Da, malo sam. Kako? Kunec, slučaj. Dajte Matoru i Aleks i Sandje. Ne priča ova ništa. Od? Sam ja sam dobio sa njim. Prvo, ako... Korpice, kaže sve. Korpice, što je bilo ono za hranu. Mogu bi da bude jako zanimljivo da vidimo kako... Ako nam uzmu sad ovo... Čekaj. Nisam sklonio. Čekaj. Aj, vam sjedi, majke ti. Ti sad malo... Dosta sam ja sjedi, kočila sam se. Nije te korpe, šta je s tobom? Ma dobro, boli me umre, šta je s taj mojim? Boli će nositi te korpe. Sad šuškaš kad trebamo da čujemo. Jel moguće da pevaš tu pesmu? Zekan, bučiće nekim, to sam, ali psi. Ko je to? Pa pesmica nekada će. Prvo, zove nas, molim te, mene, Viktor.
kaže da je kod roditelja za zadatak. Ma koji, oni ne pričaju što. Dajte nam imu. Dajte nam na mimu. I uzela sam onu tablu, zašto je pisalo kao ono? Mima ne priča ništa, čoče. Ma, ono, kad priča ona nešto kaže, nego ovo što će priča. Taj dan mi je bio prekretnica. Ja ovaj razvrćem s ono koji stavio kao ovo, sad gledam kako maže trepavice. Možda progovori s nekim, a tamo viš da ni ne pričaju o nama. Želimo Miću? Možda s nekim pričaju. Da, Miću. Aj, dajte Miću. Dajte lepo Miću. Radio tek. A ovo pismo dva, ako bude nekako. Ne treba, lepi, mi će dobro. Sanja nešto. Dobro, Sanja vrapce nekako. Jaj, čami. Dajte nam Đoleta. Ko? Ide, molim te. Ide, Miće, molim te. Đoleta, Đoleta. Jo, Bože, kao da su prištani. Dobro je, dobro, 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 Miće, dajte nam mimo. Koji će nam đavo mima jebem ti? Đole, dajte Đole da se smije. Dajte Đole da vidimo, jel Đole prepričava nešto, nešto možda. On melje. Ko je ovo se došlo? Rešička i svi. Što je su se ovo postavio? Dajte nam Đoleta. E. Da čujemo. Vimu pat. Pogledajte ovu lobanju, molite. Prava kugla jebate. Dignite mu bubicu. Progovori sliko. Ma tek ustali ovi, mi nismo oka sklopili, vidiš da funkcionišemo, radimo ko bolje sam vjerujem. Bolje kod oni svi zajedno. A da, nego su oni zajedno. Ponapijali ovo i ono. Dajte Sandija, ovaj ne priča ništa. Pa ni ovaj ne priča, niko priča, ne priča. Pričao s maturom nešto. Matur je bubicu dinite. Dobro se slika ovaj Sandi. Kako će? Dajte izolaciju da malo vidimo onaj kadar još. Ne Zolu, nego gospodu bez pantalona. Evo pantalone viš gdje je skinuo. Spava Zolu. Ovdje se raspremio u korpici. Ne mrdaj joj. Pogledajte joj. Dajte nam dnevnu sobu. Ono, evo, posteljina je ispomirana. Celo da vidimo ko je budan. Čekaj, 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 polako. Posteljina je ispomirana. Zelena. Pa viš da se vrti čovjek, šta ti je? Nema ovdje niko ko može da prepriča o bilo što je. Bilo je tu, vatači, ne vjeruj mi. A ova pušionica? Sigurno je vatačna bila.
Evo ide Rešićka u pušion. Sandru Rešić. Dajte nam pušion. Djedovića. Prvo će ona napraviti Djedović kafu. Spala se. Da, da, čeka kafa kod kreveta. Pušionica. Šuti. Dignite bubice svima. Ovo su živjela ulogu. Živjela su ulogu da naređuje. Jeste. Ona samo u pušionici. Očišćena je pušiona. Možda je bio neki haos. Čim je tako rano očišćena. Čije se ovo kanđe ovamo? Crvene. Viktorija. Ko je ovo? Krivo ne prst. MC Alex. Što je kriv prst? Ima ovaj zglobi. Vidiš što je krivo, čovječ. Oh, brate. Ja, čuli. Vi ste legend.